Iako se po Ustavu Republike Srbije vanbračna zajednica izjednačava sa brakom po zakonu o nasleđivanju, vanbračni partner ne spada u krug zakonskih naslednika. Šta vanbračni partneri mogu da očekuju posle prekida veze ili smrti partnera? Kako se deli imovina? To pitamo advokata Vladimira Marinkova. On je naš naredni gost. Šaljite nam i vaša pitanja u vezi sa ovom temom. Dobro jutro, hvala što ste ovde. E sad, zakon kaže da imovina stečena u braku je zajednička imovina, ali tako to je jasno. Međutim, situacija može da se zakomplikuje u slučaju prekida te veze ili smrti. Kako može da se zakomplikuje i šta onda? Ovako, možda prvo da pojasnimo da je zaista po zakonu i po ustavu vanbračna zajednica izjednačena sa bračnom zajednicom u svemu, sem po pitanju nasljeđivanja. I ideja zakonodavca je bila da to bude ta jedna razlika između te dve zajednice i da je namera ljudi koji stupe u vanbračnu zajednicu upravo da naprave tu razliku vezanu za nasljeđivanje. Tako da ta distinkcija postoji. S druge strane, ono što se stekne u vanbračnoj zajednici zajednički je izjednačeno i sa onim što je stečeno u bračnoj zajednici, te ukoliko bi došlo do prekida, do razvrgavanja te vanbračne zajednice, moglo bi se ta imovina deliti bilo sporazumnim putem, bilo putem sudskog postupka. Da. Da li je tačno da po zakonu o nasleđivanju vanbračni partner ne spada u krug zakonskih naslednika? Tako je. I šta se onda radi ako je nastupila, recimo, iznenada smrt jednog od partnera? Pa u toj situaciji bi se raspravljalo prvo da li postoji ta tekovina koja je stečena u vanbračnoj zajednici. Znači, moralo bi da se ide na sud, da se razumemo. Tako je. Moralo bi da se ide na sud, da se utvrdi da li postoji tekovina, to je imovina koja je stečena u vanbračnoj zajednici i koliki su udeli vanbračnih partnera bili u sticanju te imovine. Zakon pretpostavlja u startu da je to pola-pola, to je 50-50, ali se može dokazivati i suprotno. I naravno, uvek postoji pitanje testamenta. Da li je ostavilac, da li je pokojni testamentom raspolagao u korist vanbračnog partnera, pa bi se onda i taj testament uzeo u obzir. Jel vi to savjetujete inače vanbračnim partnerima, ali kažete ljudi, sastavite testamente da se ne biste posle provlačili po sudovima? Apsolutno. Namjerno koristim žargonizme koji se inače koriste u međugrađima. Da bi što više ljudi razumeli. Vi ste rekli šta kaže zakon i kako bi to trebalo da bude uređeno, no šta kaže praksa? Recite nam vi koliko je teško dokazimo sve to što ste rekli. Jako je teško. Jako je teško. Svašta se tu iđe. Znate šta, praksa je jako čudna. Ljudi žive zajedno po 20-30 godina u vanbračnoj zajednici. Iz nekih svojih razloga nisu prosto stupali u brak i onda nastane veliki problem da kada dođe do toga da jedan od partnera premine, da mora da se podeli imovina. S druge strane, imate situacije da se ljudi u poznim godinama venčavaju s nekim koga jedva poznaju i ta osoba posle par meseci stiče zakonska prava da nasledi praktično ako ima dece polovinu imovina. Ako nema dece, može da... I znate šta se još često dešava sada kada to pomenuste? Imam neke primere iz bliskog okruženja. Da recimo, ukoliko je vlasnik imovine, ajde da tako nazovemo star, možda senilan, dođe određena gospođa, zavede ga, bude sa njim u vezi i onda smatra da je sve to njeno posle smrti ili da je barabar naslednik sa decom. Šta se tu dešava? I šta onda? Tu svašta, to onda nastaje ogromna količina postupaka. Vidim ja da je vama prilično zabavno u tim. Najblože rečeno. Tu se razvijaju postupci, znate šta, to onda prvo ide u ostavinski postupak, onda naslednici zakonski. Koji može da traje koliko? On će u ovom delu trajati kratko, zato što će naslednici koji budu osporavali pravo te supruge biti upućeni na parnicu, pa će morati da vode parnični postupak. Tu sad zavisi konkretno šta će biti. I koliko to traje? Godinama. To može da kod nas pređe i u 10 godina, čak sa svim tim postupcima. Odustaju li ljudi na kraju, s obzirom da kažete da traje od deka? Zavisi kolika je imovina. Zavisi kolika je imovina. Svaki sudski postupak je veliki trošak i finansijski, ali i psihički to je jako naporno, jer je to nešto što dugo traje i iziskuje puno i mentalne snage da bi se sprovilo i ljudi odustaju. A i košta? I košta, naravno. I ko na kraju tu prođe bolje? Gospođa koja je zavela senilnog gospodina, pod znacima navode, ili porodica koju to pripada? Zavisi od situacije do situacije. Postoje slučajevi i kada te gospođe prođu dobro, postoji situacija gde porodica uspe da dokaže da je to bio fiktivni brak koji je napravljen samo da bi se izbegle naslednji redovi. Što je također čest slučaj. Neko čak i otvoreno priča o tome. Kada je dobijanje porodične penzije u pitanju u vanbračnoj zajednici, kako to regulisano, šta vi zapravo savjetujete?
Pa ja bih iskreno savjetovao... Za obe strane, koji je najvažniji savjet? Ako je u pitanju podela imovine, iskreno savjet bi bio da se ode da se registruje brak. To je najsigurnije da se potpiše. To je najsigurnije, to je najjednostavnije. Ako do toga ne dođe, predlog je onda da se rade testament, da se radi eventualno i ugovor o doživotnom izdržavanju, da se sve reguliše, sve što može da se reguliše tokom života, da se reguliše. A imate pitanje iz režije. Ne znam da li je inspirisano ovaj po istinitom događaju. Ako senilnog gospodina, koga sam malo preuzeo za primer, zavede da potpiše sa njim u opštini i da joj on na kraju prepiše sve, šta onda tu? Može li poruca... Ne mora da bude samo da je senilan. Ajde, može da je čovek zaljubljen. Dobro, ajde, da se zaljubio. Bili su nekoliko meseci pred njegovu smrt u braku, jer to se često dešava. Šta onda tu porodica može? Ne može ništa zakonski gledati. Pa može, znate šta, postoji institut... Mora da dokaže da je bio... Tako je, da dokaže da je u pitanju bio fiktivni brak. Koliko tek to traje? Godinama. I to isto godinama. Pa naravno. U pravosuđu se sve meri u godinama. Da, nažalost. Imate li vi jednu dobru vest za sve one koji nas sad gledaju, a žive u vanbračnoj zajednici? Pa dobro, ovo nisu loše vesti, ovo su samo najgori scenariji. Pa dobro, još je nego vratu, reći nam vest. U principu, u većini slučajeva će to sve proći kako treba. Ukoliko su ljudi u toj porodici i normalni, ukoliko imaju normalne odnose, to se uvek reši. I odlazak na sud ili kod javnog beležnika za podelu ostavinske mase bude samo jedna formalnost kojom se uvodi u zakoniti tok ono što je već ranije dogovoreno. I samo kratko za kraj, spomenuli ste malo čas izdržavanje. Da li vanbračni partner ima pravo na izdržavanje od drugog partnera u slučaju rastanka? U slučaju rastanka ima pod određenim uslovima i retko se dešava. Dobro. Ako pričamo, ako nema dece, naravno. Viđećemo se još. Hvala vam mnogo što ste nam razjasnili. Hvala.